pristupna rampa, parking mesto za osobe sa invaliditetom, a od danas i poseban šalter, znatno će olakšati dobijanje dokumentacije do koje se dolazi u gradskoj upravi. Ja jesam, što bi se reklo, sposobna, snalažljiva, bez obzira što sam u kolicima, ali ne mogu da razmišljam ja samo o sebi, moramo da razmišljamo i o drugima. A iz kog razloga? Iz razloga što doći će roditelj sa detetom. Doći će neka osoba koja nema te snalažljivosti u sebi pa će morati da završi nešto. Majka ne može da ostavi to dete u kolicima, ne može da se popne gore, nego će jednostavno ovdje imati priliku da bude opslužena na jedan pravi način po evropskim standardima. Broj osoba sa invaliditetom u Nišu je između 8 i 10% od ukupnog broja stanovnika, a njima su u gradskoj upravi već namenjena dva šaltera. Onima koji su u kolicima sada je olakšan pristup. Imamo obećanja nadležnih u gradskoj upravi da niko od njih neće čekati, da će svako od njih ovde na jednom šalteru podneti zahtev i na istom tom šalteru dobiti odgovor povodom tog svog zahteva. Isto tako smo obezbedili 3 parking mesta ovde ispred zgrade gradske uprave za osobe sa invaliditetom i mislim da je ovo možda mala stvar za grad i za rukovodstvo grada, ali svakako velika pomoć licima sa invaliditetom. Predsednik Skupštine grada Mile Ilić kaže da će zgrada gradske uprave dobiti panoramski lift za osobe sa invaliditetom kako bi im bio omogućen lakši pristup ostalim službama u ovoj zgradi.